Tole se res ne spodob. Da, sve ćemo mi to porazgovarati. Banda Hrvatska! Dobar dan. Dobar dan. Slovenac i Slovenka, jel? Da, ja, mamo vozam dole, ima kuću pa treba da plati račune. Šta, interneta nema u Sloveniji, jel? Kod vas sve zatvorili. Ne, mama ne upotrebljava interneta. Ja, a sin joj glup, a? Ne, čekajte, ja samo da pomognem, samo da idemo dole da vozam. Pa ja bi dopali Melaniju, ali ne ide. Ne, čekajte, se možemo normalno dogovoriti, no, ja bih samo da pomognem mamoj da plati dole račune za kuću, no, za hišo. Tebe ko da žuljaju pare, jel? Ne, slušajte, ja sam ministar za unutrašnje zadeve. Jesi, kurac, ne bi ti došao s materom na granicu, deba okreni dok te nisam rektalno testirao, ajmo. Ne, slušajte... Poslušaj ti! Nije, mama. Slušajte, ja mogu sada da nazovem vašeg šefa, etko mama. Ja, a ne mreš platit račune preko interneta. Ne okreni, ajmo. Poslušaj ti! Moj sin te lahko spravi ob službo! A ne mere tebe u Hrvatsku! Čekajte, tako nećete sa mojom mamom da se porazgovarate. Pa kako da pričam sa njom? Preko Zooma, pa sam si rekao da ne zna upotrebljavati interneta. Gospa, šteta što niste duže školovali sina. Možda ne bi trebali toliko hodat. Gdje ti je pa maska? A gdje ti je test? Greva nazaj, mama. Ajmo voz. Tole se res ne spodob. Sve ćemo mi to porazgovarati. Banda Hrvatska! Preko interneta ćemo razgovarati, ajmo. Šta je, ovaj se opasno razljutio? Jebem ga ja, ljud se rodio. Živjo, čao! Živio? Midva greva po shopping. V Zagreb? Ja. Daj malo maske dole da vidim, samo malo. Živjo. Joj, čao. Čao. Ma vas dvije morate i do Donje Batine, nije shopping, ali se isplati. Kako ste nice. Hey, thank you. Vidi, samo se diže, samo da vas vidim. Ćao. A pusti Slovenke. Šta će? Dobro da si pustio. Al bi testirao. Dobro jutro! Radio Era. Od 5 do 9. Denis Audić Show.